Evo me nastavljamo izgradnju ove baterije NMC, što ja kažem da prelazi 200 km, to je ova ta ploča, ona je 37 amper sata, a inače klasično je 4,2 maksimalno i ono 3,7 nazivno. Ja ću nju da ostavim ovde, pa ona jedna što imam, to mi je ta 14 test, stvari stavit ću ovde gore, da mi ne smeta. I ja imam sad ovde krajnji plus i krajnji minus, ja sam to već izmerio, čisto samo da pokažem da sam dobio krajnji plus i krajnji minus, ovo mi je minus i proveravam ga. Evo ovde, znači na Unimeru imam 50 V, ne znam to da li se dobro vidi, ovde, ne znam, nemam te nosače i to, evo ga, sad ću da držim ovako, pa vidjet će se tu. Znači dobio sam 50 V, evo piše ovde. I sada ću ja da stavljam ovu ploču, BMS ploču što sam rekao, znači ona reguliše sve. I imam onu aplikaciju, to je BMS sa monitoringom. Ali pre toga ja moram stavim ove 12G žice, one su termo su, ne mogu da se zapale, trpe 200 stepeni, to su ove jako sprovodne žice. Sad ja ovde ništa nisam lemio, ali sam stavio dve podloške. Ovde samo malo da zoomiram, da se vidi šta radim. Sad će da vidimo zoomiranje. Sada će meni da vidite šta ja radim. Malo da približim kameru. To je sad. Približimo kameru. Evo ga. Sad ćemo mi. To mi je ovde. I sad će se vidi, pošto ja to ne šafim, ja imam tu dve podloške i onda idem spajanje, znači mehaničko spajanje. Ovo sam uhvatio i onda i sledeću hvatam, jednostavno idem na sistem osmice i ovo hvatam isto ovde, evo ga. Pošto sam sad ja ovo već uhvatio, ne znam da li se kako se vidi, idem na čisto mehaničko zašrafljivanje. Ja ću sad ovo da zašrafim. Samo Boki, daj mi tu desetku što si mi rekao. Da, 10, pa treba mi dve desetke. Da, dve desetke mi trebaju. Da znam što vidi. Vidi se, da. To što sam radio. A da, to što. Ubacio jedan. Njoj ubacio jedan, ovo ženi. Evo i dve desetke. I jedna mi je tamo s druge strane. I onda idem za šrafljivanje. Ništa se nisam lemio. Idem mehaničko stezanje. I tu ću ja da ostvarim dobar kontakt. Evo ga. Još malo. Možda ću posle morati malo da zalemim. Evo ga. Znači ovdje imamo jako dobar kontakt. Još malo. Evo ga. Znači većinom ide takav sistem. Evo ga, znači to je dobro stegnuto. I tu više ne treba ništa, znači to ne treba lemljenja. Evo, znači dobro je stegnuto.
Znači to je sad dobro stegnuto. I znači što se tiče toga, ja sam sada ovo dobro stegnuo. Da. Jel mi sad dobro? Znači ja sam sada ovo dobro stegao ovdje. Da se vidi ovdje, da. Ja sam sada ovo dobro stegao i ovo mi je minus. Sa glavne strane minusa, onda ću sad uskoro da okrenem i drugu stranu. Pa ću ovdje da zakačim BMS, što se radi o BMS-u. Vjerovatno bi trebao da ga presečem ovdje. Pošto mi ne treba puno. Ne treba mi puno, samo mi treba posle da ga spojim. Da ga spojim sa ovim drugim, sa BMS-om da ga spojim, znači moram sa minusom da ga spojim ovdje. To ću vam polako pokazati ko ima strpljenje da gleda, on će da me vidi. Pošto smo uradili i sad negativni izlaz, idemo na pozitivni izlaz. Pa ću ja sad ovdje da spojim i ovaj pozitivni izlaz. Malo ga uvećamo da se vidi šta radim. Evo ga ovako. Znači nema lebljenja, samo ide za šrafljivanje. Isto radim osmicu. Ovako. I to smo uradili. I sad ide stezanje. Da stegnemo taj plus. I to je isto jako bitno. Da se jako stegne. Pošto imamo između dve matice. Između dve podloške ga radimo. Jao, Boko, ubiću te. Muzika ti radi u pozadini. Neće, hoće, mora to se isključiti. Evo, sada smo stavili crvenu fazu i sad će to da zašrafimo. Moj kolega je stavio neku muziku pa sam morao da prekinem to, jer ima to ne može neki AdSense nešto, nemam pojma, ne može da se monetizuje. Kasnije ta muzika koja dolazi od negde, oni to sve gledaju da ti zabrane. Znači ovo sad stežemo, ovo je plus. To da ispravimo kako treba. Ovo je sada dobro sve stegnuto. I samo da skratimo višak. Mada i ne moram da ga skraćujem. Mogu samo da ga uvrtim. Dobro, ipak ću malo da ga skratim. Tako da smo sad stavili i ovo kako se zove pozitivno. Tako da smo i ovo sad odradili. To je sad sve spojeno. I izvukli smo plus i minus. Evo ga ovdje, pa ću ja posle, u stvari sad, odmah ću ostavljam ovaj BMS da spajam. I to ću da pokažem kako to ide. Evo, izvukli smo krajnje plus, krajnje minus. A između toga mora da bude elektronika koja se zove BMS, što sam pokazao da će da stavljamo. Ona može da trpi 50 ampera. I sad ću ja da pokažem kako se to sve spaja. Evo, sad ćemo povezati BMS ploču koju sam pričao, koja je ona sa Bluetoothom. Idemo, kako se zove, charger. Te minus, ujedno
C minus je i power minus, a ovo je battery minus. Ali mi ovdje sad imamo baterij i onda ćemo da povezujemo baterij, a poslije ćemo da povezujemo simetrale odavde. I to će isto da, vama možda nije jasno, ali meni je mnogo jasnije, zato što ja to radim stalno. I šta prvo treba da uradim? Treba da sečem ovaj fabrički deo, ovaj će da mi smeta. I onda ću ga malo otkačim. Evo ga, malo ga otkačim. Ovo je ona žica koja trpi 200 stepeni. I skidam odavde isto parče. I moram da uzem termobužir. Termobužir. I i to ćemo sada da stavimo kako se zove, stavit ćemo tu termobužir, evo ga ovdje, to je termobužir, mora termobužir da stavimo. I sad ću vam pokažem kako ide, to je lemilica uključena. I sad je to malo komplikovano, ništa nije lako u životu da spojimo. Sada mi radimo negativni terminal. O Bože, evo sad, evo. Prošli smo jedno, ali pošto to je ta visoka struja, mislim nije visoka, ona je to jednosmerna struja, ali kad bude motor počeo da vuče, onda će da ima visok protok i onda moram ja to da izoliram baš jako. I lemilica je uključena i ovo sad, evo idemo baterij, piše ovdje baterij, evo B minus i to je glavno i spajamo ga i to ćemo da zalemimo. Sada da bi to stajalo lepo mora da imamo neki držač da to stoji i lemilica nam je uključena i imamo ovaj nemački kalaj. Ovaj kalaj košta kilo, negdje oko 100 evra. Može tu da se lemi s običnom lemilicom, ja sam imao ranije digitalne lemilice, pa su sve te lemilice uvek crkavaju. I ispod, zalimimo ispod. Ova lemilica mora da bude bar 300 vati da bi funkcionisala. Evo ga, hvatamo ga, malo više kalaja i to je dobro. Malo samo da poravnamo, evo ga. To je sad zalemljeno. Uhvatili smo taj negativni terminal, malo da se ohladi, pa da stavljam, znači evo zalemljeno je, nije baš dobro. Moramo i drugu stranu, eto ja vidiš, moram da se kontrolišem šta radim. I drugu stranu malo da zalemimo. Mislim ono jeste dobro, ali uvijek treba da se to prekontroliše. Sad je to zalemljeno i ostaje nam samo da navučemo ovaj termobužir ovdje. Pređe znači ovaj termobužir, on se skuplja. Bitno sada se ne skupi dok je vruć, to će biti problem da napravim grešku. Evo ga, navukli smo ga
I imam ja fen. Imamo samo fen. I da uključimo fen. Da može to da se skupi. Evo ga fen. Sad ćemo mi to da skupimo. Dobro. Onda ćemo i ovo još jedno. I tako da smo došli smo na pola posla. Možda na tamo treći deo posla. Evo ga. I to kod je fabrički novo. To smo sad uradili. I sad, pošto smo to sad sve spojili, trebamo da ovaj BMS spojimo ove simetrale. To je posebna priča. Ja sad moram sve da ih povežem ovde. I ovde ću posle da ih udžekam. I to ću isto da vam pokažem kako ide. Samo iz drugog ugla. Evo sad povezujemo simetrale. Svaka ona ima tu svoju simetralu. I ova je krajnja minus, to je battery minus. I ona je ovde obeležena, ne znam da se vidi, battery minus. Dok je krajnja crvena, zadnja crvena 13. simetrala. I ona ide na kraju. I vi sad pažljivo gledajte šta ja radim. Da može da, znači ja ovo neću da sečem pošto je ova velika baterija. Šta ja treba da uradim? Ja ovde imam sve izlemljeno. I ja ću da skidam prvu ovu simetralu i krenut ću da je hlemim, znači najbolje spajanje je sa lemljenjem. Evo, znači imamo ugrejanu lemilicu, imamo kalej, mikrofon nam radi i snimamo, ovako, idemo prva simetrala, a poslije ćemo ovo da zakačimo na BMS-u, pa ću vam to isto pokažem, ali sad je jako bitno da ovde ne pogrešimo. I imamo ovaj kalaj i prvo šta će da radimo, mora da ga kalajšemo ovde dosta jako. Evo ga, uhvatio je, znači imamo jako, evo ga. I ovde ga spajamo, to mora da bude jako dobro spojeno. Pošto će to da radi, balanseri će tu da rade. Vraćamo ih, jer ove ne smeju da se dotaknu, to je jako opasno da se dotakne. Znači, battery minus je spojen. I sledeća iz niza, to je battery simetrala 1. Pošto nam je ovo sada negativno, znači sad idemo u simetralu, prva simetrala. Evo nam je prva simetrala, otvaramo je malo, idemo na lemljenje. Da vidimo da će da uhvati, hvata, kalaj hvata, to se sad ne znam da li se vidi i idemo, evo ga lemljenje. Evo ga, zalemili smo ga. Ali nešto mi nije sigurno baš. Moram da proverim. Ovo nije dobro. Evo ga. Ovo je dobro, znači povučemo rukom. Ne znam da se vidi dobro, povučemo rukom. Ovo je dobro. Ništa neće da se razlemi, to je jako dobro. I možemo da to namestimo ovako. Evo, znači prva simetrala je urađena.
Sljedeći do nje je ova simetrala. To je druga i mi odavde vučemo drugu simetralu i odavde počinjemo da lemimo. Moramo sve to da pazimo, jako je bitno da ne napravimo kontakt. Ako napravimo kontakt, imamo haos. Ima sve živo da gori. Znači jako je bitno sada da mi to vodimo računa o tome. Evo ga. Sad ćemo tu drugu da stavimo. Evo je tačno redom. Znači prva je urađena, sad ide druga. Nekad je dovoljno samo malo. I evo ona je uhvatila, a nije uhvatila, moramo znači da proverimo više puta da će da uhvati. Evo ga, znači vučemo rukom i ne valja. Mora to iz više puta, pošto ga lemimo, nismo ga šafili. Moramo opet da, ne vredi. Znači moram da dodam više ovog kalaja da bi to moglo bolje da uhvati. Evo ga. Mora lepo da uhvati, evo sad je dobro. I uvijek se provjeravamo da li je to dobro. Znači ovo je sada druga simetrala. Evo ga. Malo sačekamo da razgladi. 3-4 sekunde probamo. Napokon ovo radi, znači ne može da se razdvoji. To ne može da se razdvoji i vraćamo ga nazad, lepimo ga nazad. Čak neki put trebamo i novu traku da stavimo. Jer sad kad znamo to da je dobro i kad smo to isproverili, evo ga. Onda idemo na sljedeću, otvaramo treću i isto lemimo i treću. Evo je treća. Šta je tu jako bitno? Tu je jako bitno da vodimo računa šta radimo i da brojimo. Sve ove linije mora da ih brojimo. Evo ga. Ako treba, znači vučemo iz više puta. Ovo je lepo uhvatila, a vidi nije uhvatila, znači moramo ponovo sve da nje uhvati dobro i da malo se podrži. Evo ga, mislim da je sad u redu. Iz više puta. Pošto bolje možda je bilo da sam radio za šafljivanje nego da sam ih lemio. Dobro, ne vredi. Bolje da sam ih zašafljivao nego da sam ovo radio. Ali vidjet ćemo na kraju. Mislim ja svako tu dok ne uhvati lepo ne puštam je. Mora opet. To je problem sa tim lemljenjem. Nekad je bolje da se lemi, a nekad je bolje da se šafi. Sa ovim pločama je bolje da se šafi, ali ja sam išao na lemljenje. Sad ću da probam opet.
Da će to lepo dohvati. Znači to je treća. Evo je ovdje, znači opet imamo znači taj redosled. Znači mora dosta mesa da ima. Evo mesa od kalaja. Ne vredi, znači morat ću ovo da skinem. Pa da zašaf. Neće, jednostavno neće. A ja ne mogu da je pustim. Evo je. Uhvatila je. Nije lako. Evo, znači mora da je povučete. Evo vidi, ne vredi. Kod ja bio siguran u sebe. Nije stvar u tome sad mi svi da snimamo kako to super ide. Bitno snimamo realno, znači istinu. Evo sad je vučem. Evo, ne vredi. Znači daje mi nešto. Možda bi čak i probao s druge strane. S druge strane da je zalemim. Ili da probam ovdje. Evo ovdje ću da probam. Vjerovatno će ovdje mnogo bolje da uhvati. Bolje će možda ovdje da uhvati. Nego samo da idem gore. Možda ću sada i to da krenem da radim. Pošto mi na sami šaf neće da mi hvata. Da jednostavno hvatam na samom spoju. Tako ću da radim. Na samom spoju ću da ih hvatam. Evo, na samom spoju. Ovdje s gore zalemim i ne treba da idem po šafovima. Evo. Uradio sam tačno gore. Evo ga. Ovo je to. Znači ova prava stvar. I oduradimo gore, na gornji deo. Znači prava stvar je samo na gore, ne idemo na šafove. Nego da idemo na gornje ove žice, na gornje ove pločice. Na spoju između ploča. Dobro, sad idemo četvrto. Isto ćemo to uraditi. Na gornju. Na samom ovdje spoju, znači to tako bolje hvata. Pitanje, evo. Neće dohvatiti, trebamo malo više vremena. To sa elektronikom. Kako se rade. Svi pitaju, lako je tebi radiš. Ali kako ga ja uradim, ja znam kako ga radim. Evo tu se malo uhvatilo. Ovdje je uhvaćena podloga. Uhvaćena je podloga. Evo ga. I sad idemo u sljedeću simetralu. Idemo redom, znači ovo od minusa smo krenuli, znači sljedeća simetrala. To je znači prva, druga, treća, sad je četvrta simetrala. Evo, hvatamo tu četvrtu. Evo, bolja varijanta je kad se gore hvata. Ali poslije ću ja to isto dodatno da osiguram. Jer ove ako se spoju, znači to je haos, to će se napraviti požar. I sad idemo petu. Znači ovdje je sada peta. Evo je peta. Jako je bitno, ljudi, nemoj da se zavaravate ako sad se ništa ne dešava. Znači ovo je jako opasno. U slučaju ako se spoji nešto. Znači ja ovdje imam jako malo prostora. Ako napravim jednu grešku sve gori.
Evo ga, znači ovdje idemo dalje. 5. simetrala. I pošto je ona već kalajsana, evo uhvatili smo i 5. simetralu. I zaštićujemo nju. Evo ga, zaštićujemo. Tako sad idemo do 6. Isto je otvaramo. Znači tako ide, znači ide ta veza. Postoji tu znači tehnologija istrajnosti. Mora čovjek da bude istrajan u vezi baterija. Znači šta treba tu? Tu treba tačno da se zna šta se radi i da se radi pravilno. Nema greška, ako napravimo grešku, to gori. Evo, lemimo ovo. Tako. Sad ću ja da prekinem uskoro, da ne idem ovo do kraja, da ne bi smarao. Pa ćemo u sljedećem klipu, kad ja to sve završim, da spojimo BMS i da ga uključimo na aplikaciji i da ga stavimo na punjaču, jer će onda puni strahovito jako brzo. Strahovito jako brzo, znači sad smo tu ću da prekinemo, pa ću ja sad ove da napunim i onda idemo u sljedeći snimak, skidanje ovoga. Sada idemo na spajanje konektora. Obično ljudi koriste manje konektora, ja koristim sad ove veće. Sad ću da pokažem i ove što su XT60, evo ih ovdje koliko su mnogo manji. Ja koristim XT90 i obično za bateriju gdje ide stavljamo ovdje da nema kontakta. Mora to da lemimo. I sad je ovo jako bitno, ovi portovi da budu kako treba. Sad ću malo da uvećam to pa da se to vidi. Evo ga ovdje. Dobro, to nije loše. Ne znam, ovo se nešto svetlo sad povislo. Evo ga. Evo ga. Sad ćemo mi da zalimamo ove portove. A kada lemimo te portove, šta je jako bitno? Jako je bitno da stavimo ovaj shrink tube, kako se zove, ili ja to ne stavljam mnogo, malo stavljam. Pomalo, znači to je jako bitno, znači nema tu onih traka izolacionih. Prvo njih stavim, ali u ovom smislu, da, u slučaju evo ga, znači prolazi. Lemilica mi je zagrejana. Kinut ću malo, vrlo malo, da imam taj kontakt. I šta ću da uradim, znači koristim kalaj, njemački kalaj. I idemo, prvo ću da zalemim ovu crvenu fazu. Evo je ovdje. Ovo je sad pitanje kako će se uradi. I ovdje, znači ova ravna ovdje je plus. Evo ga ovdje ravna je plus. I to bi trebali sve da uradimo u jednom dahu. To je sad jako bitno. Evo ga. Iz prve sam ga zalemio. Mogu još malo da mu dodam. Mada je ono već zalemljeno. Evo ga. Evo ga, znači ovo je sad ekstra zalemljeno. I radimo malo da se rashladi. I odmah ga guramo ovdje. To da navučemo odmah, evo ga, hopa. Evo ga. To. I sad bi to trebalo da imamo pajač neki, to malo još bolje.
da se stegne, zato što ima ovdje malo lufta. To je sad jaka tu temperatura. Evo što se ima ovdje, evo znači tu i upaljača. I imamo još jednu. Ona bi trebala da prođe laganije. Evo ga. Znači ovo nam je sad izolovano. Crvena faza je izolovana. Znači evo ga tu. I onda idemo na spajanje crne. To je ova sa BMS-a Chargera. To je, nije Charger nego je Charger minus. I isto sečemo znači jednu odavde. U stvari dve. Sečemo dve. Znači možda imamo dve. Tu ih navlačimo i onda opet znači dobijamo taj krajnji portal. Ali sad se ovdje ne gađa. Jedva ovo sad prolazi, verovatno je to. Verovatno je jače, moram da nađem jaču. Morat ću sad jaču da nađem. Našli smo neku mnogo deblju. Ne treba nam puno, pomalo nam treba. Radimo tu izolaciju tih faza. To je jako bitno da se to ne spoji, ako se spoji znači gori nam sve. Isto šink, samo što je deblji. Evo ga ovdje. Pa ćemo to lepo da... Ako bi ovo sad spojio plus na minus i ne eksplodiralo bi. Evo ga ovdje. I sad ćemo na negativni ovaj portal. Prvo ovo zalemimo ovdje. Evo ga. I ovdje. Da se vidi to dobro, vidi se. I sad ćemo da ga zalemimo, evo ga lepo. Zalemimo. Mora se greje malo, pošto je sad tu jaki su kalemovi. Evo ga. Evo ga. Znači ovo smo sad dobili. Krajnji minus, krajnji plus. I ovo ćemo isto da sada sa upaljačem zaštitimo. Da ga zaštitimo upaljačem. Da ove šinkove skupimo. Evo ga. Tako da će sada i na kraju da provjerimo. Ali sad ovo ne funkcioniše dok ne ga zakačimo BMS. I sad je glavno ovo što imamo mi sad ove sve simetrale što smo izvezali. Ima svoje mjesto. I evo ga uključenje. Nadam se da neće ništa da eksplodira. Ovo je sad jako bitno da se uključi. Ništa se nije desilo, ništa nije eksplodiralo. Sad bi trebali da ga probamo na Unimeru. Da vidimo da li smo dobili tu voltažu ili nismo. Ali trebali bismo da dobijemo tu voltažu. 50 volta koliko je bilo. Ovo je DC struja. Vidi se tu DC struja, znači idemo crvena na crveno, crveno na crno. Dobili smo 24 volta, znači mora da ga otključamo. Mora da otključamo ovo sada da vidimo o čemu se radi. Mora da idem na aplikaciju i da ga otključamo. Evo na kraju smo našli zašto je imalo 25 volta, nije imalo 50. Trebao sam u aplikaciji da ga otključam, pošto ova sad ima najbolji signal. To je ona.
i tu je bilo podešavanje, evo dobio sam tačno koliko treba i to je bilo podešavanje. Trebao sam da stavim 13 simetrala, ono je bilo na 14 simetrala i zato nije bilo otvorene, nije bio zaključano, ova ploča je bila zaključana, a sad umjesto 14 simetrala stavio sam 13 i dobio sam otključavanje, tako da sad, evo sad ću pokažem ovdje, da imamo otključavanje ove ploče i dobili smo 50 volta, samo što imamo ploču koja reguliše uključenje i isključenje i ovdje sad na aplikaciji imamo deltu, evo je delta znak, znači imamo 900.000 deo volta i temperatura u senzorima i sad ću ja da to uključim na brzi punjač. Na kraju rezultat pokazujemo, ovo nam je aplikacija koja je povezana, ovo nam je povezan BMS, ovdje nam radi laboratorijski punjač, ako dobro pogledate sad će on da bude na 20 ampera uključen, evo ga bez problema 20 ampera, što znači evo ga 20 ampera puni, ova baterija puni na 20 ampera, znači laboratorijskim punjačem, tako da ovo nema problema. Inače ova ploča izdržava, smart ploča izdržava 50 ampera, tako da smo na kraju uradili ono što smo tražili. Ja nemam više jači od 20, ali ovo može baterija da se puni sa 70 ampera, tako da ovo je pokazano detaljno i sad ja treba da sklapam taj klip i to je to. Znači, dragi gledalci, ono što sam rekao, pokazao sam detaljno da ja baterije mogu da sklopim i evo ga, znači ovo je dokaz da to radi, funkcioniše. Malo sam se namučio, ali ovo je tek sad pokazivanje BMS-a i ja kad kažem da nešto košta 500 ili 600 ili 700 evra, tako neke specijalne baterije, mnogo posla ima i tu mnogo rada ima. A inače godinu dana je garancija ovo što ja dajem, a inače verovatno 10 godina ova baterija može da radi bez problema. I to je to, vidimo se u sljedećem klipu. U sljedećem klipu radim discharger, umotavanje u kutiju, punjenje, praženje i onda tamo još jedan klip, idemo u vožnju, 200 km vozimo. Tako da je to, sve što sam rekao to.